Vizija nula, to je naziv konferencije koja se dva dana održava u Beogradu, a tiče se bezbednosti na putevima. O tome, kao i o tome šta sadrži novi nacrt zakona o bezbednosti saobraćaja, razgovaram sa direktorom Agencije za bezbednost saobraćaja, Brankom Stamatovićem. Dobro jutro, dobrodošli, hvala što ste ovde. Dobro jutro, hvala na pozivu. I hajde da krenemo od konferencije koju sam pomenula u samoj najavi. Juče i danas se održava u našem gradu, je li tako? Da. U Beogradu se održava konferencija pod nazivom Vizija nula poginulih u saobraćajnim nezgodama. Ovu konferenciju smo organizovali zajedno u saradnji sa Svetskom federacijom za puteve. Na konferenciji prisustvuju predstavnici iz 32 države, preko 90 međunarodnih učesnika i cela konferencija ima za temu i kako i na koji način da dostignemo viziju nula poginulih u saobraćajnim nezgodama. Imali smo priliku da čujemo juče izlagače kako iz Holandije, Nemačke i drugih evropskih zemalja. To su zemlje sa bogatom tradicijom bezbednosti saobraćaja. Imali smo priliku da razmenimo iskustva šta oni rade i na koji način rade aktivnosti, koji su im mere kako bi dostigli viziju nula. A ono što je jako bitno jeste da smo mi ovde u Srbiji bili domaćini, konferencija traje i danas. Imali smo priliku da predstavimo kako nacionalnu strategiju koja je trenutno u izradi, odnosno predlog nacionalne strategije, tako i sam sistem bezbednosti saobraćaja, kao i zakone o javnim putevima, pravilnike koji su doneseni. Grad Beograd je predstavio urbanu mobilnost, strategiju urbane mobilnosti, tako da svakako razmenili smo iskustva, predstavili šta se radi u Srbiji međunarodnoj javnosti. I ono što je bitno jeste da konferencija koja se organizuje, organizuje se pod u okviru druge dekade bezbednosti saobraćaja Ujedinjenih nacija, kao i sedma nedelja bezbednosti saobraćaja koja je od 15. do 21. maja, koja takođe organizuje pod pokroviteljstvo Ujedinjenih nacija. I ova naša konferencija jeste na globalnom nivou, na mapi događaja koji se održavaju u okviru te sedme nedelje bezbednosti saobraćaja Ujedinjenih nacija. E sad, rekli ste da su juče na konferenciji govorili predstavnici drugih država u kojima su neke stvari možda bolje regulisane, pa kakve ste predloge mogli čuti od njih? Da li postoji nešto što bi moglo da se implementira u naše zakone? Svakako da postoji. To su zemlje koje imaju bogatu tradiciju, koje imaju mere koje su donele određene rezultate. Čuli smo kako rade u određenim urbanim sredinama, kako utiče smanjenje brzine kretanja vozila u urbanim sredinama. U mnogim tim zemljama, u urbanim sredinama, se brzina kretanja smanjuje i na 30 km na sat, upravo iz razloga što su posledice u slučaju saobraćajne nezgode kao onim najugroženijim, to su pešaci, mnogo manje. A kako se postiže to da se vozači pridržavaju tih mera? Da li mislite da bi se kod nas neko pridržavao te mere da vozi 30 na sat? Izgradnja saobraćajne kulture je nešto što se vremenom dostiže. Ono što je bitno jeste da u Republici Srbiji Agencija za bezbednost saobraćaja zajedno sa drugim institucijama sprovodi kampanje i to jeste jedan od načina kako da preventivno utičemo na vozače, kako da prenesemo poruku zašto je važno vezati sigurnosni pojas, koje su posledice ako se ne poštuju ograničenja brzine kretanja i tako dalje. Tako da preventivne aktivnosti koje sprovodimo su jako bitne i neophodno je da se intenziviraju upravo zbog toga kako bi vozači stekli te pozitivne navike. Nekako u poslednjih dana, evo i u današnjoj emisiji, dosta pričamo o kaznama za one koji prave u slučaju saobraćaja neke prekršaje. Da li je kazna dobra preventivna mera? Kazna jeste mera koja treba da dođe na nekom poslednjem mestu. Da kažemo, menjanje ponašanja učesnika u saobraćaju sa kaznom, to je na poslednjem mestu. Pre toga je neophodno da unapredimo i sistem
obuke vozača. Neophodno je da radimo preventivne i promotivne aktivnosti, da skrenemo pažnju svima na rizike, da govorimo o tome. Da govorimo o tome koliko brzina kretanja od 30 km na sat, da ćemo 80% pešaka spasiti, da neće smrtno stradati ukoliko dođe o saobraćajnih nezgoda. Na taj način da uputimo sve koji su to prednosti, koji su rizici koje se nose saobraćajem. Na prvom mestu prevencijom, a kaznom tek ukoliko prevencijom i edukativnim načinima komunikacije ne uspemo da dođemo do nekog. Kazna će uticati na to da promeni neko ponašanje. Da li je to, imamo priliku da čujemo, da veže pojas zato što je kazna ili će ga neko kazniti, da ne koristi mobilni telefon, ali ne. Upravo treba prenesemo poruku šta je negativno u tim slučajima i da zbog toga upravo bude na određeni način besplatno. I da je zapravo kazna u nekim slučajevima i najbolja moguća posledica. Koje su glavne izmene koje nam donosi novi zakon o bezbednosti saobraćaja? Eto, dva puta ste već pomenuli tu meru, odnosno smanjenje brzine na 30 km na čas u naseljenom mestu. Da li se ona nalazi u tom novom nacrtu? To se ne nalazi sada u nacrtu. To jeste jedan od modela kako se reguliše saobraćaj u urbanim sredinama i u velikim gradovima i svakako je preporuka da to gradovi i lokalne samouprave samostalno rade u određenim zonama. A i to je moguće. Upravo tako. Moguće je ograničenje brzine kretanja vozila u zonama škole, tamo gde su deca prisutna, jeste 30 na sat. Ne mora da postoji saobraćajni znak koji kaže 30 na sat, ali postojanje znaka zone škole automatski znači i da je ograničenje kretanja brzine 30 km na sat. Ono što nam je jako bitno jeste da smo uradili predlog nacionalne strategije bezbednosti saobraćaja i upravo se poklapaju naše vizije u strategiji kao i vizija ove konferencije nula stradalih u saobraćajnim nezgodama. To je vizija kojoj težimo i hoćemo da nemamo posledica smrtnih u saobraćajnim nezgodama, ali na prvom mestu da nijedno dete ne izgubi život u saobraćajnim nezgodama. To je ono čemu težimo i hoćemo da nacionalnom strategijom posebne aktivnosti usmerimo ka tome kako bi taj cilj je dostigli. Mi bi želeli i odmah da nemamo te smrtne posledice u saobraćajnim nezgodama, ali jednostavno neophodno je da se uključi ceo sistem, svi pojedinci, da svi daju doprinos, da svi budu svesni svoje odgovornosti i svog ponašanja u saobraćaju. I samo kratko mi kažite, novi zakon o bezbednosti saobraćaja, kada bi mogao da stupi na snagu? Znači, sada je samo nacrt. Nacrt zakona jeste urađen. Očekujemo da se Skupštini preda taj nacrt zakona. U narednom periodu očekujemo usvajanje tog zakona. Ono što je najbitnije sa njim jeste da ćemo regulisati kretanje i lakih električnih vozila trotineta. Imaće još neke mogućnosti vezano za smanjenje starosne granice za profesionalne vozače, mogućnosti za registraciju oldtajmera, tako da to su neke novosti o kojima možemo posebno govoriti. Da, mi smo već o tome i govorili, naše koleginice, reporterke uglavnom to prate, pa su i sa vama na terenu. Puno vam, gospodine Stamatoviću, hvala što ste bili ovde. Hvala puno na pozivu.